Trenutno sam ušao u Snapchat i kao što možete da vidite, znači lik mi je poslao njegov tim. Ovako izgleda njegov tim, 105 mu je overrating, što je brutalno. Ne znam da li dobro vidite, ali evo. Iskreno, ocena od 1 do 10 za ovaj tim je... I pozdrav svima ljudi, moje ime Luka, a danas radim ocenjivanje vaših timova u Fif Mobile. Tako da lajkite video i subscribe se na moj kanal. I možemo odmah krenuti. Znači ovako, kao što možete da vidite, ja sam trenutno u Fifi, znači trenutno sam ušao u Fifu, ali ljudi moji, znači ja sam jednom liku rekao na Snapu, znači na Snapchatu, rekao sam mu da mi pošalje tim da mu ocenim i rekao sam mu da danas izlazi video gdje ocenjujem vaše timove, ali ovo je druga epizoda, znači prva epizoda je bila jako davno, još u januaru je izašla prva epizoda, tako da ovo je druga epizoda koja nije bila 5 mjeseci, ali šta da se radi, eto, tu je napokon i druga epizoda. Kao prvo, ovo je 6. dan, tako da ovdje ćemo dobiti 500.000 coinca, što je puno, i sad imam preko 1.000.000 coinca, što je ekstra. Sad ja samo nešto malo ovdje da pokupim i idemo da ocenimo timove. Inače, ocenit ćemo timove od samo dva lika. Da, od samo dva lika ćemo da ocenimo timove u prvoj epizodi. Tako da, da vidite moj tim. Znači, evo, ovako izgleda moj tim za početak. Znači, super je. 12 miliona moje value, što je brutalno. Onako, znači, nije nešto, ali dobar je. Tako da, ljudi moji, eto, a sad idemo da ocenimo prvog lika, a prvi lik će biti... Ok, ljudi moji, znači, trenutno sam ušao u Snapchat i kao što možete da vidite, znači, lik mi je poslao njegov tim. Ovako izgleda njegov tim, 105 mu je overrating, što je brutalno. Ne znam da li dobro vidite, ali evo... nisam siguran da li baš najbolje vidite, ali 105 mu je over, što je brutalno, i 27 miliona mu je team value, što je puno. Tako da ima Vlahovića, ima tu Salaha, da vidimo ovako izbliza, ima tu Blakea, golman mu je Blake, na levom krilu mu je Mane, a na desnom krilu mu je Keane. Tako da brutalno, striker mu je Salah, što je ekstra. Tako da dobar ti je tim, brate, brutala, predobar ti je tim. Znači da, lig se zove Brutala na Snapu, tako da ja njemu ocenjujem tim. Uglavnom, ljudi moji, tim je savršenstvo, tako da, ljudi moji, eto, to je to. Iskreno, ocena od 1 do 10 za ovaj tim je... Može to i bolje, ali odličan ti je tim, brate. Znači, vrh, nemam reći. Može tu da se nagura i 110 ove rating, ali 105, nema veze. Dobar je tim svejedno, tako da šta da ti kažem, brate, 9 od 10. Bila bi desetka... Evo o čemu je reč, znači bila bi desetka kad bi ovdje golman bio, na primjer, onaj, kako se zove, ne znam, uglavnom, bilo bi 10 od 10 kad bi bio ovdje ovaj golman iz Brazila, onaj golman iz Brazila, Alisson. Tako da bilo bi vrh, iskreno, ne znam ko je ovaj lik, Blake, znači neki sa Jamajke, tako da, eto ljudi moji, to je to. Uglavnom, super ti tim, a sad idemo na sljedećeg i posljednjeg lika, da mu ocenimo tim. Sljedeći lik mi nije poslao njegov tim na Snapu, nego u Fifi Mobile, znači u Fifi Mobile on ima tim. Znači, nije mi poslao na Snapu, nego on ima lično svoj tim u Fifi. Tako da, ajde sad to da proverimo. Znači, da mu pogledamo tim, da vidimo kakav je. I ajde sada da vidimo
kako stoje stvari sa njegovim timom. Ok, evo ga, znači tu je DJ Klokan 8. Znači DJ Klokan 8 piše da je iz Srbije, ima 120 over ratinga, ima 21 level, tako da brutalno, super mu je tim. E sad se vi pitate ko je ovo, idemo na profil. Znači to je moj brat, ovo je profil od mog brata, ja sam njega dodao, pa možemo igrati zajedno. Znači to je profil od mog brata, inače, kako se zove, moj brat me isto prati na YouTube, gleda bukvalno svaki moj video, evo, znači, bukvalno me i zapratio, tako da super ljudi moji, hvala ti brate, uglavnom, ovo je njegov tim i sad ćemo da mu ocenimo tim, da vidimo kakav je, možda bude desetka, možda osmica, devetka, ko će znati. Za ovog prošlog lika je bila 9 od 10, je bilo 9 od 10, tako da, aj sad da vidimo kakav će tim biti od DJ Klokana. Idemo. Ok. Wow, brate, pa ja ne mogu da verujem. Na šta je jedan mali problem? Uporedite razliku. Znači, brat ima 120 over ratinga, a onaj prošli lik 105 over ratinga. Znate kolika je to razlika? 15. Znači, 105 plus 15. To je 120. 15 plus razlike. Znači, ne mogu da verujem. Znači, evo ljudi moji, on ima Viniciusa ovde, Valverde, Bellingham, De Bruyne, ekstra, Nuno Mendes, Rudiger, Van Dijk, James, Donnarumma, kida tim, tako da ovaj, iskreno, savršenstvo, ja bih volio da imam ovakav tim, ali polako, strpi se polako, sve će doći na svoje, tako da ljudi moji, ekstra moj tim, i evo, da ništa ne dužimo, sad završamo video, moram da ga editujem, tako da izvinite ako ovaj video malo kasni. Inače, ljudi moji, sutra u 3 sata popodne izlazi moja nova pesma, postavit ću je kao premijera, tako da, eto, pesma se zove Idemo u krevet, sutra u petak 2. juna izlazi moja nova pesma, tako da uživajte, nadam se da ćete uživati u toj pesmi. Brutalna će biti, vjerovatno, pretpostavljam. Evo, ja je još nisam izeditovao. Čim završim ovaj video, čim ovaj video izeditujem, kad ga objavim, odmah idem da izeditujem taj video, pošto ga još nisam izeditovao, imao sam obaveze danas neke. Tako da, ljudi moji, uglavnom, eto, još sutra škola i to je to. Uglavnom, vidjeli smo tim od mog brata, inače moj brat se zove Filip, ime od mog brata je Filip, da znate, tako da njegov tim je brutalan i to je to. Ocena za njegov tim od 1 do 10 je isto devetka, nije desetka, ali devetka, isto kao i od prošlog lika, 9 od 10, ja bi stavio tu 10 od 10, ali eto 9 od 10 iz jednog razloga. Tako da ljudi moji, eto, 9,5, neka bude 9,5 za tim od mog brata, šta ćeš, znači, može tu i desetka, ali ne bi da mu stavljam desetku, mislim, može desetka, u stvari, ne znam ljudima šta da mislim, ali svejedno 9,5, 9,5 od 10 je ocena za tim od mog brata, što je ekstra, znači, predobar tim. Tako da ljudima, i sad završam moj video, sve najbolje, želim danas se baš epic sočan dan, uživaj svako dan, da lepo prete ovo jutro, lepo prete ovaj dan i da lepo prete ovo večer, ovo noć. To je to, a mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!